Duhovna priča. Mrtva crkva. U jednu malu varošicu došao je novi pastir. Odmah je odlučio da u prvi 5 dana obilazi domove i porodice da bi se predstavio varošanima pozivajući ih na njegovo prvo bogosluženje koje će održati u nedelju. Kada je nedelja došla, crkva je bila potpuno prazna. Niko nije došao. Onda je pastir odlučio da u lokalne novine stavi oglas. U oglasu je pisalo: "Zbog smrti crkve u našem gradu, svako od nas je dužan da prisustvuje njenoj sahrani. Sahrana će se obaviti u nedelju posle podne. Pružimo našoj crkvi pristojnu hrišćansku sahranu." U nedelju posle podne veliko mnoštvo znatiželjnog sveta okupilo se na sahrani, pod navodnicima sahrani. Ispred propovedaonice u crkvi nalazio se jedan zatvoren mrtvački sanduk okružen cvećem. Kada je pastir održao svoju malu propoved, uobičajenu za ovakve prilike, otvorio je sanduk i pozvao zajednicu da priđe i odaju posljednju počast njihovoj preminuloj crkvi. Ljudi su bili veoma znatiželjni da vide šta je u sanduku, to jest kako izgleda leš mrtve crkve, pa su počeli da ustaju i u redu su prilazili sanduku. Čim je pogledao u sanduk, svaki, pod navodnicima, ožalošćeni, brzo je odvraćao svoj pogled i pognute glave i sa osjećajem krivice bi odlazio. A pastir je u sanduk postavio veliko ogledalo u kome je svako mogao da vidi svoj lik.